Dobar dan i dobrodošli kod mene u kuhinju. Danas pravimo jako ukusan i lep sir od svega 2 sastojka. Treba će nam za početak 1 litar kefira. Kefir ćemo malo da promućkamo, a zatim da ga sipamo u jednu manju šerpicu. I sipat ćemo celu bočicu, odnosno 1 kilogram. Kefir ima veći procenat masnoće, 2,8, što je odlično za sir. U kefir ćemo dodati 1 kašiku soje, pa promešati. Treba će nam i 1 veća šerpa u koju ćemo sipati vodu, pa staviti na ringlu, a preko staviti ovaj kefir. Uključit ćemo ringlu i smanjiti je na neku srednju temperaturu. I evo nakon nekih par minuta pogledajte šta se ovdje već dešava. Kao što rekao, potrebno je s vremena na vrijeme promešati. Pa kuvajte na laganoj vatri 20 do 30 minuta. I evo pogledajte šta smo dobili nakon pola sata. Sada ćemo jednostavno ovo da ugasimo. Treba će nam 1 cediljka i 1 čista gaza. Sipat ćemo zatim svu tečnost. A zatim ovako uviti ovu gazu. Pazite samo da se napečate, možete ovako malo da iscedite. Ja ću sir da prebacim u ovu manju cediljku, čisto zbog oblika. Zatim ću staviti avan koji je dosta težak, ovako preko, i ostaviti da se sir ocedi. Naravno možete ostaviti i duže od pola sata da odstoji. I evo ga. Evo ga sir. Evo pogledajte kako lijepo izgleda za sat vremena na vašem stolu sir bez pomuke. Mogu vam reći da je jako ukusan. Nadam se da će vam se dopasti video, a ja vas puno pozdravljam. Ćao!